Vlada Srbije nastavlja podsticaje za oživljavanje sela. Opredeljeno je još 500 miliona dinara za kupovinu praznih seoskih kuća za mlade. Ministar Krkobabić ističe da su uslovi konkursa ostali isti. Uslov za prijavu je da su mlađi od 45 godina državljani Srbije ne u kraćem periodu od 3 godine, da nemaju već imovinu, stanove ili kuće, ali mogu da imaju poljoprivredno zemljište. Objašnjava da se taj uslov da mogu da imaju poljoprivredno zemljište tiče mladih poljoprivrednika koji žive u zajedničkim domaćinstvima i to im je šansa da se osamostale. Na pitanje šta će se desiti ako bude više prijavljenih nego što je planiranim budžetom predviđeno, Krkobabić kaže da je stav državnog rukovodstva da koliko god da bude zahteva, toliko će biti izdvajanja sredstava. Ovo je specifično, ovde nema rang listi, nema čekanja. Kako ko podnese zahtev, ako ispunjamo uslove, sukcesivno dobija od utroška sredstava, a onda ćemo ići sa rebalansom novih sredstava, objašnjava Krkobabić. Posebnu pažnju posvetit ćemo brdsko-planinskim i rubnim područjima. Najjeftinija kuća do sada je koštala oko 400.000 dinara, a najskuplja oko 1,2 miliona. Ističe da od mladih ljudi koji se prijavljuju zavisi koliko će sredstava dobiti, jer oni sami pronalaze kuću. Njima je na volju, ono što oni pronađu, ako ispunjava uslove, mi odobravamo sredstva, naglašava Krkobabić. Najveće interesovanje je za Banatski okrug i za selo u okolini Pirota, a ministar kaže da će posebnu pažnju posvetiti brdsko-planinskim i rubnim područjima. Program dodele praznih seoskih kuća izazvao je veliko interesovanje i ostvario značajne efekte. Do sada je useljeno čak 1630 kuća u 570 sela, u 119 lokalnih samouprava. To je ukupno 5000 ljudi, od čega je 2250 dece. Jedna od učesnica ovog konkursa koje su dodeljena sredstva je i Dragana Katić iz Beograda. Ona je sa svojim partnerom odlučila da beogradsku gužvu zameni za seosku idilu sela Taur u blizini Valjeva. Dugo smo razmišljali o tome da bismo želeli da živimo u selu, pa onda 2020. godine kada je krenula izolacija i kada smo prestali u stvari da idemo u kancelariju i počeli da radimo puno radno vreme na daljinu, onda smo shvatili da to u stvari nije tako nemoguće i počeli smo da pomalo obilazimo okolinu planine u Srbiji da nađemo negde neko mesto koje bi se nama dopalo. Kuću smo našli u stvari i pre raspisivanja ovog konkursa i već smo krenuli da razgovaramo i da pregovaramo, onda smo saznali za ovaj konkurs i popunili dokumentaciju i evo sad sve lagano, malo po malo realizuje. Ideja nam je da se sledeće godine preselimo, nastavit ćemo da radimo svoje poslove koje inače radimo, ali bismo se pomalo i posvetili gajanju hrane. Za početak, onako dok malo učimo i vežbamo pomalo, onda bismo videli u kom smeru bi se to dalje moglo razvijeti. Prednosti koje nosi život na selu, Dragana ne vezuje samo za svoju porodicu, već ih vidi na još jedan način. Također želimo i da u stvari negde okupimo i naše prijatelje, da napravimo neku oazu u prirodi u koju naši dobri prijatelji mogu da dođu kada god požele. Mislim da su to neke promene koje u stvari nekako dolaze sa godinama. Kada sam bila mlađa dok sam studirala i Beograd mi je bio mali i želela sam u stvari u neki još veći grad, a onda je vremenom u stvari grad počeo da me opterećuje. Naročito grad kakav je Beograd, koji je najčešće među najzagađenijim gradovima na svetu. Život u gradu postaje, neću da kažem nemoguć, ali postaje neprijatan. I nekako imam utisak da sada u stvari u gradu ostaje onaj ko mora. Da nekako kogod ima bilo kakvu mogućnost da se, barem preko vikenda, ako već ne tokom celog meseca, da se malo skloni iz grada negde gde je vazduh čistiji, gde je voda zdrava. Mislim da su to mogućnosti koje svako sada želi da koristi. Prošla godina je donela puno promjena. U stvari kada smo bili onako prisilno zaključani u kući, onda su ljudi shvatili koliko im je u stvari važno da provode vreme u prirodi i na čistom vazduhu i koliko je u stvari Srbija lepa zemlja i koliko imamo prelepih predela koje, eto, retko smo obilazili. Čuo se iz medija, bio sam već planirao da ostane na selu i onda sam konkurisao, ja i supruga smo imali sve što je bilo potrebno, znači mogli smo da uradimo konkurs i jednostavno, eto, došlo je do odluke i poželimo da ostanemo, živimo na selu i decu tu da odgajamo, jer mislim ipak da je najzdraviji život na selu. Jednostavno sam možeš da proizvedeš hranu, nemaš potrebe da ideš u trgovinu ili bilo gde. Stočarstvom planiramo se bavimo,
zbog toga smo i odlučili to da ostavimo, da proširimo, da kupimo još imanje, da tu ostavimo, da, da živimo. Ali ipak, ja lično više i moja supruga više volimo selo od grada. Kuća je divna, čovjek koji nam je prodao je isto izuzetno dobar čovjek, iz divne porodice, tako da sve u svemu što se tiče toga je stvarno baš super. Pored ove mere, Ministarstvo za brigu o selu na čelu sa ministrom Milanom Krkobabićem pokreće još jedan program, a to je 10.000 evra za pokretanje sobstvenog posla. Od druge polovine godine trebalo bi da bude na raspolaganju i 10.000 evra za pokretanje sobstvenog posla na sobstvenom imanju, a Krkobabić kaže da tu očekuje prijave za najrazličitija zanimanja i kao primjer naveo da u Crnoj Travi nema stomatologa. Stari zanati, novi zanati, recimo servis za popravku poljoprivrednih mašina koji će da opsluži više sela. Dakle, sve ono što ti mladi ljudi konstatuju da tom selu nedostaje. Prodavnica, bilo šta. Ne treba mi ovdje da im crtamo. Oni znaju šta je to što nedostaje tom selu, šta može da bude održivo i zašto su školovani i vešti. Za ovaj program se razmišlja i da taj iznos poveća u brdsko-planinskim i rubnim područjima. Pored toga, ministar Milan Krkobabić dodaje da pravo na tih 10.000 evra imaju i oni koji su dobili kuću na selu, ali i drugi mladi ljudi koji tamo već žive. Konkurs za dodelu podsticajnih sredstava za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom otvoren je od 28. februara 2023. godine i traje do utroška sredstava, ili najkasnije do 1. novembra 2023. godine.